Evo još jednom u Varni. Hram Uspenja Bogorodice. Zauvek pod konstrukcijom. I ajmo malo u šetački deo. Varna Kurortengrad, ne znam što znači. Njihova Sahat Kula, Tower of Clock. E, Varna je već druga dimenzija u odnosu na sve ove gradiće po kojima sam bio i snimao. Jer je super. Ovde bi mogao da živim, to sam još prošle godine rekao. Evo nas na jednom od ovih nekoliko trgova koji ima u ovoj centralnoj zoni. Nisam siguran da se i trg i fontana zovu Nezavisnost. Varnsko dramsko pozorište. Prelepa zgrada. Kad sam ovde u ovom centru, uopšte nemam osjećaj da sam u stvari na moru. Plaža je odavde 500-600 metara. Možda malo više. New Yorker ovde ima na 3 sprata čarobnu kuću. Ovo je franšiza preparata od ruže koja ima svuda. Evo, ova zgrada je, ja je zovem Flatiron Building. To je u stvari hostel Musala. Baš me zanima kako ovde u sezoni kad masa na hrupi, ako uopšte dolaze tako masovno u Varnu, a ne u gore Albenu i Zlatne Pjasce valjda. S ovim gospodinom imam sliku od prošle godine. Osjećaj kao da sam se vratio kući. Tako mi je fino ovde. Evo ovo zeleno-plavo. Jedna isto od tih
lepih zgrada sređenih, gde je ovaj, kako da ga nazovem, stavio ovu odvratnu reklamu. Neverovatno kako je to, kako to može. Tek da ne bude da je samo kod nas sve dopušteno. Tako da je ovdje bilo i prošle godine, ne vidim da li gradilište ili iskopine neke. Ovo je interesantno, a služi samo da bi se tu valjda napravila ovo zelena hladovina leti. Nema kafića, tako da ovo sigurno nije za bašte. I evo ga još jedan od ovih gradskih trgova, plus Starbucks. I verujem da se većina po tom Starbucksu orijentiše gde i kako, dakle. Meni je Varna mnogo, mnogo lepša od Burgasa, s kojim ima izgleda ono neki problem od ranije, pa se ta dva grada ne vole. Izgleda Burgašani smatraju da su mnogo bitni, a nisu. E, ovo je za mene najlepša fasada koju sam video ovde. Ova svetlo-zeleno-bela. Nema fancy prodavnica, uglavnom su ili bugarski brendovi ili privatne radnje koje ne verujem da su franšize. E sad, evo ga mesto gde ja volim da jedem, ovo isto bugarska franšiza BMS, kuvana jela i salate i supe, i za 5-6 evra se može super najesti. Imaju štandi u svakom shopping mallu. Thank you.
Evo ova visoka zgrada iza. Hotel Černo more. Proveravao sam mu, mislim da mu je cena bila oko 50 evra noć. Što za dvoje nije uopšte puno, s obzirom da je lokacija ne može biti bolja. Jedna sad tamo iza ćoška desno, čeka još jedan dobar komad pešačke zone. Suviše sam pristrasan za Varnu, pa mi se sve sviđa. Sad ne znam da li se ovako kroz snimak vidi vama da nešto ne valja. Pa ako vam ima nešto da ne valja, slobodno u komentar vređanje. Evo jedna dama koja hoda spomenik. E na ovom čošku je ovoga Happy Bar iz te bugarske franšize koja liči na američke restorane. I evo glavna pešačka ulica, strada ili ti korza ili ulaz u Černo more, kazino. Ovaj deo su i prošle godine nešto radili, renovirali. Ko zna da li će ikad biti završen. Baš ima dosta ljudi. Da vidimo šta ima ponude da se jede. Iglika, šta bi to bilo? Fu. Kao pekara. Ovdje bi trebao da ima neki sladoledar Rafi. Ima ga u svakom većem gradu, evo ga. Samo da usnimim šta sve ima. Pa ima svašta. I dobri su. Ovdje nije sladoled fiksna cena, nego jedna 100 grama. Uglavnom u Bugarskoj svuda. I onda ona ti natrpa koliko dok ti ne kažeš dosta i to izmeri i kaže ti koliko toliko, a evo ovdje lepše šarenije. Doći ću i pojesti 100 kugli. Prošle godine sam bio ovdje sredinom oktobra i nije bilo, nije bio ni deseti deo ovih ljudi. Iako je vrijeme bilo jako fino i kraj sezone. Thank you.
Ovo je valjda dom kulture. A ovo je, ne znamo ko je ovo. Opa. Ovo je hotel Odesa. To sam zapamtio jer mi se ide u Odesu. Ja, još jedan od ovih trgova. I odavde se ulazi u park. A iza parka je plaža, jako dugačka, sa gomilom entertainmenta. Da ima šta kaže, putokaz. Otvoren teatar nisam video, arheološki muzej nisam bio, art galeriju nisam išao, naval muzej sam prošao. A možda i nisam, akvarijum nisam bio, planetarijum jesam. Da li ovaj živ? Jesi živ? Pitam se da li su ovo sve meštani ili vikendom kad je lepo vreme dođu iz ovih okolnih mestašica. Evo ga more, iza se vidi. Malo da približim sliku. Kukuruz, Sarevica. Eno ga mora i plavi se. E sad, kako prilazimo plaži, koja je iza ovih zgrada, pitam se da li je taj ceo red zgrada postojao i nekad. Koji je pun kafića, restorana, kabina za preslačenje. I izgleda mi kao da je prilično staro, pa renovirano. Naravno, tom ne može nigde se pročita. Negde prođem da vidimo plažu. A, evo ovde. Da li se onaj mladić kupa? Pesak je sitan, ako uđem, ući će mi u patike, neću ga nikad izbaciti.
pažljivo do bliže mora. Kako je lepo. Evo pravim reklamu za Bugarsku, trebalo bi da mi plate, ne znam koliko. Puno. Juče kad sam stigao vozom, izašao iz voza, osetio sam taj miris mora, ali ne onako snažno kao u Grčkoj, u Crnoj Gori. A ne diskretno, ali jeste more. Evo, približio. E sad, sve ovo što se vidi na filmu, do onog ćoška tamo je plaža, onda tamo preko takođe. Ono tamo. To na ovu stranu. Se proteže dosta. Više nego dovoljno. Eto, ovdje ću da završim, jer sam se raspričao i idem kod Rafija na sladoled. A vi vakcina ili PCR i ovamo. Ćao.